Dobar dan, dragi prijatelji, ovo je emisija Uz jutarnju kafu. Moje ime je Nešo Pavlović. Tako sam vidio na televizijama ovim velikim da tako počinju svi, kao važno ti je da kažeš kako se zoveš, a posle toga šta ide nije ni toliko važno. A ovde je, boga mi, važno ono drugo, ja sam se malo šalio na početku. Samom, ovde je mnogo važnije ko nam dolazi u goste, kao i teme koje nudimo, mi predlažemo, vi usvajate ili ne usvajate, javljate se ili se ne javljate, iznosite sobstveno mišljenje ili iznosite možda nečije tuđe mišljenje, ali dobro, to je vaša odluka. U svakom slučaju, danas mi dolazi pre svega doktor emeritus Đorđe Mačvanin, s kojim ćemo pričati o sportu, o zdravlju, o deci, o futbalu i o Alfa Beka univerzitetu koji je proslavio 15 godina. Dakle, to je fakultet za sportski menadžment. Vidjet ćete o čemu se tu radi i o čemu se radilo. A kada sam već pomenuo sportiste, hajde da se podsjetimo blistavih trenutaka. Pre svega tu su naši vaterpolisti, pa da vidimo, to je nešto broj 4, da bi nam to bilo lep šlagvort za nastavak priče. Odmah da kažem da od 11 sati dolazi doktor Vanja Milošević, koga dugo nije bilo, je li tako? Zato što je bio u poslu, još uvijek je, ali eto, on odvoji ponekad neki sat da dođemo ovde, da se skupimo ovde za ovim stolom takođe. I danas je doktori, kao što vidite, jer ste vi to tako tražili. Pa da pogledam i to iz neke emisije. No dobro, hajde da pogledamo ovaj prilog broj 4. Posle plus 3, padamo na plus 1, 9, 8. Fenomenalan šut Janovića, ostaje sam na poziciji broj 4, bez bloka. Gojko je pokušao da zatruje taj bliži ugao. Oj, Filipović je padi, promena ruke je, nažalost, signal za Janovića da uputi svoj precizan šut, gotovo savršen. Drugi pogodak na utakmici. Ali i sedam pokušaja, ako sam dobro video na tren. Mandić. Aleksić, ponovo Mandić. Imamo mi snagu, hajmo da se konsolidujemo. Evo lopte ka Pietloviću na centru. Ipak Ivović izlazi kao pobednik u ovom duelu na poziciji beka. Radović. Radović. Onda faul na Grguljano, Mandić će se podići u blok. Ali taš dvometraš Mandić kada skoči, to je kao tu negde Bobi Marjanović u bazenu. Kada izađe iz vode. Minut 20 do kraja, posle odbitka još 20 sekundi za Crnu Goru. Mlađan Janović, opet naše blokade, promašaj, gol out. Biće napad za naš tim. Ne traži Savić timeout, razvija se igra dalje. Filipović. Pa Mandić, dva levoruka naša, bombardera. Mandić, poslednji minut utakmice. Mandić. Ostaje 9-8. Treba nam sada odbrana. Sve sada staje u tu jednu odbranu. Sve što smo učinili do sada. Bravo, Gojko! Bravo! Bravo, Gojko! Bravo, Gojko! Imamo kontru, 3-1. Pametan ovo treba si. Da iskoristimo. Ovo je sada zicer, ovo je... Ajmo da zaramo posljednji za udarac. Za osvajanje. Ajmo, Aleksić, evo tog završnog udarca. Milan Aleksić, kao u Rimu! I to je kraj! Rekordi, rekordi, samo rekordi, na sve strane. Treći put uzastopno smo stali na tron Evrope. Aleksić Milan. Milane, ruka ti se pozlatila. Zlatan je bio u Rimu posle onog peterca protiv Španaca. E pa dobro, taman se malo, a još malo, pa doktore, ne treba biti skroman ovde, pogotovo što nam gospodin Životić nije došao, pa imamo malo i viška kafe. Nuši, imate li kafu, gospodine? Imaju, da. On inače ne pije kafu. On ne pije kafu. Samo ujutru na 2-3 komada ne, ne, ne pije, stvarno ne pije kafu. Za dobro jutro. Zašto smo sad ovo, doktore, pustili? Pa pustili smo zato da se podsjetimo, a bit će ih. A bit će, kad su naši sportisti, pogotovo i grupni sportovi u pitanju,
poput FK Vojvodina, je tako loše, biće da nego, biće ovakvih zvezdanih trenutaka još. Tako je. Šta mi činimo, doktore, da bi se ovakve scene što više ponavljale i da bi ova naša deca imala svoje idole i svoje uzore? Ja uživam u tim scenama, zato što onda svi nas ne vole, mrze, odgovaraju nas, da smo loši momci i tako dalje. Vidite ekipni sportovi. U svim ekipnim sportovima mi smo bili u finalu. Zamislite kad bi ekipno radili u državi tako, gde bi nam bio kraj. Znači da smo složni, da jedan za sve, svi za jednoga, to je jedno pravilo. Evo, polete našu reprezentaciju. Vidjet ćete koliko će publike biti na stadionu Rajko Mitić protiv Velsa u martu sledeće godine. Samo zbog ovakve borbenosti, izgaranja na terenu, nisu dali, prebili su ih. To je najgrublja utakmica koju smo možda gledali na televiziji i uopšte u tim evropskim i svetskim takmičenjima, da taj sudija iz Španije dozvoli takvu jednu grubu igru gde igrači praktično su stalno bili dole na terenu ležali. Pa možda je utakmica trajala, ja ne vjerujem da je trajala duže, na primjer od 55 minuta. A traje da... Pa da, vidite, to je bio jedan tipičan primer kako i na koji način su se oni u stvari nas bojali. Gospodine Bilbija, Trump pobedio. Halo. Pobedio Trump, gospodine Bilbija. Halo. Pobedio Trump. Dobro jutro, poštovani Nešo, vi i vaši gosti. Želim da vam se javim sa sjeverozapada Republike Srpske, da vam rečem da je vrijeme oblačno, prozire malo sunce. Me čujete? Čujem, šta nas briga kad je Trump pobedio? E, jeste, pa ja sam to, i vi ste isto bili, zato mi su prije, u samom početku kompanije ja sam, a i vi ste bili sa mnom, zadovoljni što sam rekao da će pobijediti, ja se nadam da će on okrenuti svijet nabolje u budućnosti, ali šta me zabrinjava za ovaj svijet, on iz dana u dan propada, poštovani Nešo, ne vjerujem da će Trump uspjeti mnogo toga, ali da bi bar neka istina i pravda na ovome svijetu bila, zašto će nam udruženi narod i združene nacije dole, kad ni oni nemaju pravde. E, ako mogu par rečenica još nešto reći, dugo vas nisam čuo i narod vas puno hvali, moj niskoglavci silni, kad se vidimo negdje, nažalost, na sahrani, hvale vas puno i gledaju tu emisiju i u Miškoj glavi na sjeveru Republike Srpske. Jedino što želim još da rečem da sutra čestitam krsnu slavu svim koji slave, mi rečemo ovdje po domaće Đurđice, Georgija, moja sestra sa očeve strane Gojić Mira i Gojić koji slave i svi ostali Srbi pravoslavci širom svijeta, želim da im čestitam tu krsnu slavu. Vašem doktora sam jučer slušao za zdravu hranu, zdrav život. Da vam nešto reče, morate jednoga doktora dobiti da bi pričao o pušačima i alkoholičarima. Ja se puno borim sa pušačima i čak nekim sam se zamjerio, to sam već nekoliko puta rekao, da za krsnu slavu ne puši, odlučio sam i ja da ne idem gdje se puši za tu krsnu slavu u svijeću i u tu obilnu hranu i sve skupa. Mnogo nam nedostaje, poštovani Nešo, u 21. stoljeću, mnogo nam toga nedostaje dobroga da bi napredovali, meni se čini svijet iz dana u dan propada. Vama puno hvala, lijep pozdrav svim gledalostima i vama, i imam još neki predloga, čućemo se kasnije, lijep pozdrav. Čućemo se. Hvala puno, tu je sa nama dr. Đorđe Mačvanin. Doktore, zdrav život, a vama hvala što ste zvali, puno pozdrav odavde iz Beograda. Dakle, samo da ja se izvinjam, ovo zvoni, ali ćemo da ga ugasimo trenutno, dakle, neverovatno. Zovite 265-0485, molim vas, ja znam da je bio dr. Alen Lazarić juče čovjek koji leči kanabisom i ostalim biljnim preparatima, ali, doktore, ovo sad što smo čuli, čovjek beži od pušača. Tako je. Isto kad ste u sredini gde se puši, to je kao da pušite. Znači, naš organizam trpi nešto što vi niste u vašem metabolizmu navikli. To je još gore, vjerojatno. A još gore, lošije se osjećate kad izađete iz nekog prostora gde se pušilo. Vi stalno imate taj miris u nosu, u vašem odelu, u odeći i tako dalje. Pušenje je jedan faktor koji izaziva mnoge bolesti. To je i napisano, i to tamnim crnim slovima, znak opasnosti napravljen. Ali, međutim, ljudi i dalje ne mogu, sve mogu, ali toga ne mogu da se odreknu. Vidite, kada bi svaki dan jedan čovek fizičke aktivnosti imao, na primjer, 90 minuta, ne u jednom onako, nego
in continuo, nego da ima 20, 50, 10 i tako ukupno da sabere, kad bi to svaki dan imao, mnogo bi bili zdraviji, jer ovaj način života, ovo sedenje, gledanje televizije, gledanje kompjutera, Facebookova, Instagrama i tako dalje, tu nema fizičke aktivnosti. Šta smo rekli? Nijedan lek ne može zameniti fizičku aktivnost kad se razbolimo. A fizička aktivnost može da zameni svaki lek. E, to je lepo rečeno. Tako je. Gospodin se javlja često i ima svoje neke opaske. Naravno da je tema ovih dana i tekako bila ovaj pobjeda Donalda Trumpa u Americi. Što o njemu, a Boga mi sad sve češće, što o Melaniji Trump, naše gore list, ako, mi se sad svi svojatamo za tu Melaniju, ali ona kaže da voli ove ljude odavde s ovih prostora. A poštuje ljude te, ona znači seća se svega šta je bilo i koliko smo mi pomagali i kako su Slovenci živjeli kad su bili sa nama. Tačno tako. Vidite, Trump je pobedio, svaki čovjek koji pobedi u Americi, a da nije naneo neko zlo Srbiji, ja navijam za njega. Svako ko je naneo našoj zemlji tako zlo kao što su naneli Clintonovi i još mnogi drugi, ne, oni ne pripadaju nama. Znači, mi ne mogu da nam budu ni u mislima. Vidite Trump koliko je u mislima ljudima, jer ovo je neobičajeno bilo 100 miliona ljudi. Znate vi šta je to? Koliko je to nezadovoljstvo u Sjedinjenim Američkim Državama? Način gde je 25 porodica ima veće bogatstvo od svih tih koji su glasali za nje. 25 ljudi. Onda mislite, to su te porodice koje prave globalni svet, koje se ponašaju na taj način da ne poštuju ni Ujedinjene nacije, kao što je naš gledalac rekao, to nema veze, što je Savet bezbednosti, šta je to, šta su Ujedinjene nacije, nisu ništa. I onda mi često se ljutimo u tim Ujedinjenim nacijama da neka od ovih zemalja velikih osam ne da veto i tako dalje. A znate li politika, to nije ljubav. Samo ljubav je iskrenost, a u politici je sve neiskreno. Samo je neiskreno u politici, tu su samo važni interesi, način na koji će oni ovo, ono, otvore, ratove, sve pokušaju. I sada vidite vi kakve, oni imaju neka pravila, oni na svoj ustav nikad nisu menjali, vidite, otkad postoje. Neko se želi uključiti u ovaj program, da vidimo ko, da čujemo ko, halo? Dobar dan, poštovanje, pozdravljam vašeg gosta u studiju i hvala vam što dovodite izuzetnog doktora. Delim njegovo mišljenje da pozdravljam svakoga ko ceni Srbiju. Pošto se usmerila njegova energija i znanje na prave vrednosti u životu, ja bih htela da postavim jedno pitanje doktoru. Konkretno, juče sam bila u situaciji da je detetu odložena operacija, spušteno kapka, pardon, u gradskoj bolnici, jer nedostaje drugi anesteziolog. Zapravo se razboleo i nema ko da ga zameni. Kako ćemo tu dečicu da štitimo za nove budućnosti koje ih čekaju, ako, što kaže doktor, timski rad ne deluje malo oštrije? Puno vas pozdravljam i hvala, stalo mi je do doktorovog mišljenja. Hvala prijatno. Svaki roditelj bilo kakvu grešku da vidi kod svog deteta, to je za njega 100% greška. Znači, ne može da ne postoji anesteziolog koji će doći da, ako je predviđena operacija, i koji neće doći, da to se vrši priprema određena. Znači, vi napravite pripremu i sada se razboli jedan, ne može da ga zameni drugi. I ja sada pozdravljam ipak ovo što se desilo, da je veliki broj lekara primljen i na specijalizaciju. Ne vole ljudi da idu na anesteziologiju, radiologiju, tako, nuklearnu medicinu, gde ima opasnosti i za njihovo zdravlje, pošto tu ima tih narkotika i ima velikih problema kada vi izađete i dođete kući, vama se malo više spava nego drugim ljudima i tako dalje. Znači, to je ipak atak na organizam. I onda te specijalizacije koje su insuficijentne, znači ima ih mali broj, treba na neki način da se postaknu ljudi, da idu na takve specijalizacije, jer lakše će se zaposliti, lakše će dobiti posao i tako dalje. Pričate o anesteziolozima. Tako je. Dobro, gospođo, onda otprilike smo dobili indirektan odgovor na ono što se juče dogodilo. Zašto je manjak takvih i zašto kada se dogode se neko možda razboli iznenada, nema ko da ga menja? A to ne bi smelo? Ne bi smelo i ne bi smelo da bude zabrana prijema tamo gde nema kadrova. Gde nema kadrova, da to uvek... Mora se popuniti. Mora se popuniti. Tako je, ja sam... Vidite, u inostranstvu su naši vodeći anestezijologi. Oni su jako dobro plaćeni. U Nemačkoj, u Austriji. Pa otišli su, nisu mogli, eto, da izdrže, valjda ovde kod nas, ja ne znam šta se dešava. Ne znamo da rešimo sada taj, generalno taj slučaj, ali nam je žao što se to dogodilo i nadam se će sa vašim detetom sve konačno biti... Gospođa je sigurno ima doprinosi koji su plaćeni zdravstvom, možda nikad nisu bili kod lekara, nisu koristili, možda nikakaze i sada kada treba, ona baš, zato sam rekao, njeno dete je 100% i ona je sve u pravu što je rekao.
Ajte vi sad, dobar dan, izvolite, halo. Halo, dobar dan. Slušam vas, odakle zovete? Zovemo iz Valjeva. Kako je u Valjevu ovog jutra? Tmurno? Jutro se prohladno vreme, ne pada kiša suve, ali je tmurno vreme i tako. I šta kažete vi? Pa eto, slušam i gledam vaše gosta, pozdravljam i vas, normalno. Doktor je pravi doktor, vidim mišljenja vaša i njegova. Mi koji, na primjer, ja i muž smo donori, ali nijedno ne radimo. Tako da nas, kakva su naša prava? Pokucali smo na više vrata, niko nas nigde nije primio. Šta da radimo, to ne priznaje nigde niko, a mi smo toliko humani ljudi, želimo da pomognemo svima, ali eto nama niko. Pa, da li se to ceni u našoj državi ili ne? Mi smo toliko humani, pokucali smo, niko nas ne priznaje, mi smo ostali bez posla, oba dvoje smo. Tako da ne znam šta da vam kažem. Zdravstvo nam je kako jeste. Kako je zdravstvo? Pa šta da vam kažem. Sve su to veze i vezice kao i uvek, ništa, nikakve promene. Onda? Nemam reči više ja stvarno. Joj, mnogo mi je žao što ovako pričate, što ste ostali bez posla i suprug i vi, a kažete da ste... Već 10 godina ide, muž radi negde 5-6 meseci, posle šta ćemo za onih 6 meseci, kako da se preživi, stvarno ne znam, pokucaš tamo na vrata, niko ti obećanje, što ono kaže, da ne kažem šta, ružno je, ali tako, ne znam kakva su naša prava i gde ćemo se mi... Ne znam šta da vam kažem, ali vam želim svu sreću ovog sveta i želim vam da konačno se malo to stabilizuje zbog kvaliteta života koji vi zaslužujete da bude na jednom određenom nivou. Hvala vama što ste uz nas i što gledate ovaj program, a onoliko koliko možemo da vam pomognemo, pre svega savjetom, odnosno mogućnošću da vi kažete, da iznesete sopstveni problem, pa da neki tamo ljudi koji možda mogu da utiču da se to nešto menja, da se popravi, da čuju glas naroda, pa da se zabrinu možda malo više određene strukture, pa da vidimo da li tu nešto može da se učini u tom smislu. Ovo je tipičan jedan primer humanih ljudi koji... Donori pritom. A pritom donori, to je velika stvar. Znači, oni će spasiti možda nekoliko života davanjem svojih organa. Znači, da su izuzetno humani ljudi i ja im čestitam na tome. Ali uvek dobri ljudi, humani ljudi, loše prođe od onih koji nisu. A zašto, doktore? Zašto je to tako? Teško je to objasniti, a ja ću vam reći sedi šta je naš akademik Kostić rekao. Da uvek treba, svi koji su u vlasti, malo da otvore prozor, vidite koliko ovdje ima prozora, i da udahnu taj vazduh i da osete šta ljudi s one strane tih prozora kako dišu. Jer vi ako pričate stalno o nečemu da je dobro, i kada nije dobro, odjednom to ispada da svi počnu da pričaju da je dobro. A u stvari, evo sad smo tipičan primjer videli Sjedinjenih Američkih Država. Da uopšte nije dobro, kad toliki ljudi su glasali za jednog čoveka, koji je multimilijarder, vidite, on je sebi pro forme mora da odredi platu, umjesto 400.000 dolara, jedan dolar će... Dobro, pošteno. Pošteno, tako je. I sada su, oni brinu se, zamislite, oni o svojoj budućnosti. Takva je jedna bogata zemlja, a šta mi da kažem? Male zemlje koje su oni ponizili, bombardovali se, izrušili nam sve s kojim pravom dođe neka druga zemlja u neku drugu zemlju da poruši sistem, da obori najlepše zgrade, najlepša zdanja, fabrike, sve, i onda kao nikom ništa. Poje pike. A ne važi za njih, znači nisu ista. To je selektivna pravda koja je gora od nepravde. Neko čeka, izvolite, odakle zovete? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle vi zovete? Zovem se Novog Beograda. Dobro, neću vas pitan, kako je znam? Lepo, nešto da pozdravim vas i vaše gosta. Inače, redovno pratim vaše emisije sve. Ja mogu da vas pohvalim, zbilja ste, nemam reči, u pozitivnom smislu. Htjela sam samo da kažem, pošto je cenjeni doktor kod vas gost, pre 20 dana je moj zet došao iz unutrašnjosti u Beograd i u putu ga je jako, jako zabolela glava.
Mislim, ovo je stvarno jedna kritika, ne znam kako ćete me razumeti. I ovaj, moja ćerka je odmah, dok ga je sačekala na autobuskoj stanici, otišla u blok 44, hitno kod lekara, i oni su ga zbilja primili. Imao je tolike glavobolje da je dečko i povraćao sve. I kad je došao, primio ga gospodin Vuk, ne znam kako se prezeo, Stasić, kako mi je vidio, nije mu ni izmerio pritisak ni ništa i samo je rekao da primi injekciju. Recite mi, molim vas, da li je to pravi način da se primi pacijent kojega je toliko bolela glava, znači kaže za 10 minuta da je još i bilo, da bi bilo strašno. Pa vas molim, ako može neko da odgovori i da se stvarno ovom zdravstvu više ne znam šta se dešava, da li se to sad isplivalo na površinu, kupljene diplome, nestručnost, nespremnost, mislim stvarno da li se prilazi tako jednom pacijentu, dečko 34 godine koji je moglo doći do ružnog ishoda. Ja vas pozdravljam i svako dobro vam želim. Malo je teško odgovoriti na ovo pitanje iz prostog razloga što ne znam koliko godina ima. 34 godine. Ne znam kojim se poslom bavi. Da li je tog dana u nekom stresu bio? Da li je uticalo? Putovao je možda pod nekim pritiskom, možda je bila teška vožnja i tako dalje. Znate, glava na različite načine može da vas boli. Ono što je prvo što možda se javi, to je kad imate ili nizak ili visok pritisak. Ovo gospodin doktor nije našao shodno da... Ne, samo da kažem da ovo što se sada radi i što se desilo, da su mnogi promenjeni na mestima, mi imamo, ja sam na primjer magistrirao na referalnom sistemu u Južno-Bačkom okrugu, gde ima 660.000 stanovnika. Možete li nam prevedete, doktore? To je znači sistem koji je ispod sistema koji je bolnica, koji je univerzitet i tako dalje. Dobro. I tamo rade upravo ovakvi lekari u tim domovima zdravlja u Južno-Bačkom okrugu, gde smo od 100% ispitanika koje smo pravili, sa kojima smo pravili anketu, došli do podataka da 88% je bilo, molim vas, mišljenje na uputu. Znači, bez ikakve propratne dokumentacije. Kao što se ovom dečaku desilo u Loznici, on je bez propratne dokumentacije došao sada kod, naprimjer, u našu bolnicu. I vi sad vidite pacijenta, ne znate da li je dobio neki lek, šta su preduzeli, što je strašno, da li su uzimane neke analize i to. To bi sve trebalo da prati pacijenta iz tog referalnog sistema. A nije. Ali ovdje u konkretnom slučaju, gospođa... Pa ja nemam komentar. Jedino bi morao da kažem da je jako teško kupiti diplomu lekara. To je jako teško. Mislim, ne znam ko bi se to usudio da kupi diplomu. Ne, ali po neki ispit možda da. Pa znate, kad koristite, ne koristite baš sve ispite u medicini. Kad lečite nekog pacijenta i tako dalje. Branite struku. Ne, neću ja da branim. Ja nikoga ne branim. Ne, ako. Samo vam kažem da vi sada u situacijama u kojima smo, imamo izabranog porodičnog lekara. I vi imate izabranog lekara. E, to su ta bajkasta priča, bajke, bajkovite. I tako dalje, bajkovite, tačno, to je baš ovako slikovit izraz. I ciljano idete kod svog doktora. Znači, doktor se brine o celoj porodici, zna tačno šta je u toj porodici. Da li tu ima neki nasledni bolest, da li ima neki maligni bolest, da li neko ima šećernu bolest, da li imaju povišeni pritisak, da li je bilo infarta, da li je bilo izliva krvi u mozak ili šlog. Vidite, ovo kad je ona pričala, to je opasnost neka bila, verovatno sa krvnim sudovima. Da mu su stisli krvni sudovi ili izašao iz jako toplog u jako hladno i tako dalje. Razni su primjeri koje vama... Ne možete, doktore, sada da na pamet pričate, ali izgledao gestu. Gest. Ona se ljuti što... Gest je ispod humanosti. Što nije izmeren čak ni pritisak. Ne, to je... E, to je problem. To je 100%. No dobro, nastavljamo mi sada priču ovako na sljedeći način. Da biste bili zdravi, bavite se sportom. Pre svega to želim da se meni kao ogledalo odbije ta informacija sopstvena i da ja to krenem da primenjujem u praksi. I sad svi nađemo određena opravdanja. Pa ne mogu ja ujutru da ustanem, pa da idem na emisiju, pa posle emisije sam umoran, pa onda imam pripremu za sljedeću emisiju. A onda to zdravlje kaže, samo ti nešto to tako radi, a ja ću te sačekam tamo gde se najmanje nadaš, daleko bilo, ne mislim na ovog nešu ovde, na bilo kog nešu.
I to se onda, nažalost, desi. Da se to ne bi dogodilo, doktore, recept je bavljenje sportom. Tako. A kada neko krene da se bavi sportom, nikada ne znaš gde će da završi, da će da se završi to na rekreativnom treningu ili će da postane neki... Vrhunski sportista. Neki Tomašević. Tako je. Hajte malo o tome da pričamo i da se sad polako tim našim čamcem koji smo sad upravo ušli u taj čamac, doplovimo do vašeg radnog mesta. I da malo pričamo o tome, ja sam spremio i neke pokrivalice, 15 godina kako vi edukujete sportiste da postanu ljudi od ugleda, ne samo sportskog, nego daleko od toga, mnogo šire. Predlažem da malo pogledamo broj 5, to je pokrivalica sa nizom fotografija, odmah posle toga ide i broj 6, takođe niz fotografija, ali pre toga vi, zato što vi ne smete da čekate, izvolite, odakle zovete. Halo? Halo? Izvolite. Pa ja čekam vezu. I dobili ste tu vezu. Preko veze. Izvolite. Čekamo vašu priču. Izvolite. Halo. Halo. A izvolite. E, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Kostolca. Kako je Kostolca? Htela bi da vas pitam. Izvolite. Kada slušam lekare iz Beograda, pošto zovem iz unutrašnjosti, dobro. Onda mi teško pada, jer jedna je priča na televiziji, a druga je priča na licu mesta i na terenu. Recimo, ja odem kod izabranog lekara, a moj izabrani lekar mi služi samo za prepisivanje recepata. Upravo to. Nema merenja pritiska, iako pijem lekove za pritisak. Nema merenja uputa za šećer, iako sam dijabetičar. Ako nešto tražim, onda je to teško da se napiše. Eto vidite. Ili slučaj da pacijent ode u hitnu pomoć, primi injekciju, ode kod izabranog lekara u ponedeljak i neće da ga primi, nego ga primi tek sutradan jer nije zakazao. Ajoj. Ne znam šta da vam kažem. E, pa to vam je slika na terenu, u unutrašnjosti. Pa to mora da se menja. Pa ja znam da mora da se menja, ali ne znam komu treba da promeni. Ministarstvo, pretpostavljam, ministar. Bravo. Ja mislim ministar. Ili ministarstvo, ili vlada, ne znam. Ne znam. Hvala što ste zvali. Hvala što ste zvali, draga gospođo. Slične su priče da ovo... Svaki gledalac da se javi i da odete tamo i da vidite te gužve i kako to izgleda. Stvarno, ljudi, neki kažu tamo kad nas sredno... Sad sam se razboleo od kad sedim ovde. Kad vidite vi koji su to redovi, koje su gužve i tako dalje. Gospođa u blizini Loznice, sad će se ona setiti ako gleda ovo, možda će se javiti i kaže da u njihovo selo, već nije važno... Pored Loznice dolazi ginekolog jedan puta nedeljno. Je tako bio? Jedan put nedeljno. Javit će se gospođo, vjerojatno, ako gleda ovaj program, mislim da gleda. I šalje mi poruke čak i na Facebook i kaže, Nenad, nešto pomagajte. Ne znam kako da vam ja pomognem. Evo, doktor Vanja Milošević će sad dođe u 11. Zna je on taj slučaj. Čak smo obećali da ćemo sesti u kola, da odemo da vidimo to, ali ne možemo mi i da dođemo. Šta ćemo mi da popijemo kafu sa vama? I šta vam? Ništa. Nema ništa. To mora na tom nekom nivou, jel da, ministarskom. Tako je. Da se to malo zdrma. Jer vi ako gledate koliko ima nezaposlenih lekara, koliko... Koliko, doktore? Pa, na primjer, samo u Novom Sadu ima 300 na birovu rada. Eto, vidiš. I odlaze, polako odlaze. Sve su mi to platili, sve naši roditelji, mi koji radimo, doprinose i tako dalje. Ajde sad ovako. Oni se iškoluju i onda odu, oni ih dobiju besplatno, praktično. Besplatno, zamislite, dobijete specijalista. Jesu Novosadjani zdrav narod? Ne mogu da kažem. Ozbiljno? Ne mogu da tvrdim. Znate zašto? Zašto? A imate onaj... Lepo šetalište. Mi smo opušteni dosta. Pored Dunava. Da, opušteni smo i ja bih sada gledalicima rekao, sve što u toku dana vi radite i, na primjer, kao preterano jedete, sve ono što ne potrošite, sve prelazi u mast, jedan, masne ćelije i na taj način vam se povećava i holesterol, i loš holesterol, i dobar holesterol, i ta indeks arterioskleroze. Negde mora to da ode, a da vi, a morate potrošiti. Zašto svi su sportisti tanki, lepi, zgodni? Zato što oni tu, koliko hrane unesete, vi morate to da potrošite. Doktore, najavih ja ovu našu seriju fotografija
sa velike proslave 15 godina. Ajmo da ne pobegne vreme, pa ću da mi bude žao što ja sam bio tamo pozvan sa suprugom i bili smo zajedno, bilo nam je divno, zaista je bilo lepo to sve vidjeti. Evo gledamo, doktore, Milanka Karić. Predsednica naša. I dekan, je tako? Tako je, profesor Životić, tako je. Sad gledamo malo tu seriju fotografija, gledat ćemo i one druge. A dok gledamo ove fotografije, slušamo Harfiskinju koja je također tada imala svoje blistave trenutke. Jeste. Je tako? Ana Marija, studentkinja fakulteta. Ana Marija Petrović, tako je. Umetno, ona je, da, iz Novog Sada. Tako je, i sada gledamo, ovo je bio Dane Korica. Milanka Karić. Tako je, Milanka, kako je zovu majka Mara, kažu. Pa da, ona je jedna jako dobra žena. Da, vidimo ovdje ovaj mladi par tamo pozadi u dnu. Jeste, jeste. No dobro, evo je, to je Čeliskinje također koja je tu bila. Ona se pak zove Jelena Mihajlović. Mihajlović. Mihajlović, pardon, pa dobro sad. I ovo je jedna grupna fotografija za sećanje, za uspomene, a mi ćemo sada polako da se prešlatamo za tih, pre tih 15 godina. Doktore, šta se događalo? Otkud ideja za to? To je bila jedna jako dobra ideja i mi smo 1. oktobra 2001. godine počeli da radimo. Tu je bila jedna grupa profesora koji su bili veliki... Olga Tomašević, ja se izvinjam, i Šoštar. Jeste, entuzijasti koji su napravili fakultet za menadžment u sportu i kada se to objasnilo gospodinu Bogoljubu Kariću o čemu se to radi, on je odmah bez reči prihvatio da se takav jedan fakultet formira. Slavko Gakić, samo ja prenosim polako. Jer BK univerzitet je prvi privatni univerzitet na Balkanu i ovim prostorima. Prvi. Je tako? Tako je. I sad šta? Šta je osnovni zadatak i vaš cilj? A znamo da preko 150 medalja, što svjetskih prvenstava... 156. Tako, tačno, jel? Tako. I olimpijskih i ostalih... Su osvojili naši studenti koji tu studiraju i koji su pokazali da može i sport i učenje zajedno. Može. Vidite, kada sa njima pričate, njima kad su oni sportisti, niko nikakav papir ne traži. Onog momenta kad su oni završili karijeru, CV ide i sad vi nemate nikakav papir. I? Mogli bi biti predstavnik Nike-a, mogli bi da budete predstavnik, ne znam, svih tih zemalja gdje ste vi jako poznati bili, gdje su vas ljudi voleli. I to ne samo obični ti gledaoci, nego svi o vama znaju kad ste vi u jednoj zemlji jako dobar fudbaler, vaterpolista, rukometaš, skoku vis, taekwondo i tako dalje. Svi ljudi znaju to, vole ljudi, svi ljudi vole sport, to je jako interesantno. Vidite koliko ljudi dolazi na ta takmičenja da gleda i po hladnoći. Mi nemamo nikakve uslove u Srbiji. Naša infrastruktura je, ja sam obišao sa Vojvodinom skoro ceo svet. Pa ja ne znam da li ima negde lošije da sam video nego kod nas. Verujte mi. Znači, od sanitarnih čvorova, od slačionica, od hodnika kroz koji prolazite, da nema neka memla, da nema neke plesni i tako dalje, to kod nas sve ima i mi, jedna mala zemlja, na primjer taj taekwondo, kod nas isto studiraju te taekwondo istinje. Pazite, najmanja smo zemlja od svih gde je taekwondo razvijena, a osvojili smo najviše medalja. Pa moraju nešto da nas mrze. Odmah pitaju šta oni rade s tom decom, kada oni to učine. I mi smo onda, pored tog sporta, pokušali da napravimo fakultet za menadžment u sportu, koji će kasnije njih uvesti u neke poslove koji će oni raditi. Ali s papirom. Tako je. Ali svuda traže papir. To je neverovatno. Vi u koju god zemlju sveta dođete, kaže, zaposlio sam, nisu ništa tražili. I onda se odjednom seta da treba vaš papir. Iako ste slagali, nikad više to nema. Nemate šansu tu da radite. I uopšte u toj zemlji i tako dalje. To je odmah. To vam dođe kao kreditni biro. Svi se obaveste u krug. U krug se obaveste i vi ste neko personalno grada. Personalno grada. Ne možete više da budete tu. I oni su shvatili da... Kroz to njihovo znanje koje oni imaju u sportu, mogu kroz menadžerske poslove da budu uspešni. Vidite, na primjer, Tomašević je generalni sekretar Košarkaškog saveza, na primjer, Srbije. Znate koliko njih? Šapić je, na primjer, gradonačelnik bio koga opština. Evo Savljama, sad i dalje. Predsednik opština. Novi Beograd. Onda imate, da vam ne pričam sad dalje, koliko ima ljudi koji se bave trenerskim poslom, koji organizuju klubove, koji su direktori sportskih centara, bazena, dvorana i tako dalje. Izuzetno je to traženo. To nema na ovim prostorima.
Znate, vi niste sad uopšteno fakultet za menadžment, da ste, pa ste neki menadžer. Uzmite Ferguson, on je klasičan menadžer. On ima tim oko sebe. Menadžer, mi njih učimo da oni znaju da naprave tim oko sebe i onda da delegiraju određene zadatke vama, meni, našem snimatelju i tako dalje. Nije sada bitno sve ja pa ja. Pa ne možete nešto sve da znate. Timski. Pa timski rad. I kroz taj menadžerski deo, velika je razlika između lidera i menadžera. I to naši studenti nauče šta je lider, tu ste malo već i rođeni već. Eto, trebaš neki. A menadžer je onaj koji to, a ovaj osmišljava, a menadžer to radi. Najbolje da spojiš to u jedno. Ajte vi. Ti su najuspešniji. Izvolite, odakle zovete? Halo? Halo. Izvolite. Moram da se uključiti kod Neša. Neša, ovde, izvolite. Molim. Slušam vas, izvolite. Uključeni ste, gospodine, uključeni. Halo. Uključeni ste. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Višegrad. Kako je u Višegradu ovoga jutra? Višegrad, tavan, malo ladno, ali nema ništa da pada i tako to. Bogu hvala. Znaš šta, Nešo? Molim. Molim te, treba da ga upitam za nešto. Ajde. Slušam. Samo malo brže, molim vas. Bolesti su me noge dobro naš. Aha. I otestale, bio sam upočin bolesti baš ko čizme. Dobro. I oni, bio sam 20 dana, ali nije ništa mi pomoglo, jer kaže šta ću, kaže imaš koga u Beogradu ili Užicu da ti kupi lijekove, mi nemamo ovde. Ja imam unuka tamo na fakultetu i on mi je to kupio i to mi je pomoglo. A koji, kako se zove? Git u nogama, ne mogu niđe nađe lijeka dolje od članaka, ja kad sjedim, ustanem, oću padnem. Joj, verujem. Kad spavam, kad istra ustanem, isto oću, hoće se oborim ko svijeća. I kako da pomognemo, dragi prijatelju? Pa pitam doktora, ima. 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 Znači, to je jedno obolenje koje vi giht imate, izuzetno bolno i upravo ovako, to su simptomi o kojima čovjek priča. To bubrezi otkazuju, šta? Ne. To počne od najsitnijih zglobova do najkrupnijih. A što? A to je zato što imate poveđen acidum, urikom ili mokraćnu kiselinu. A to pitam. Pa to, eto, to je to. Znači, jako, jako mnogo jedete crvenog mesa, jedete šunke, jedete slane, jedete čelovaraka. Svi mi to volimo i to je zdravo, ali u normalnim količinama i tako dalje. Šta su normalne količine? Pa normalne su količine kad je najslađe stanete, onda ne jedete dalje. I obično oni kada pređu na taj način, dijetetski način da jedu, njima se to popravi, plus moraju apsolutno da uzimaju lek. A lek je? Ima različiti. To sad od čovjeka da čovjeka? Ne od čovjeka da čovjeka. To vam je jedan svetski lek koji tu ima i kod nas. To o čemu priča gospodin? To je po protokolu, dobijete i da. Pa samo ima različita imena. Ali taj lek ne možeš sam sebi da prepišeš, nego? Ne, pa to vam prepiše lekar, apsolutno. Nakon laboratorije pogleda se, ako vam je to, znate, kreatinin, urea, kad se meri sve to, vidite. Koliko, evo, malo smo napravili digresiju, ali aktualna, akutna tema, idu sada ti dani kada će toga da se poveća, toga što ste pričali, slaninice, pečenja, zima je uvek za to, šunke, čvaraka, za mnoge ljude fatalna, jer idu sa slave na slavu i tako dalje. Ako bi se bavili fizičkom aktivnosti, 90 minuta... A bave se? Ne bave se. Pa idu sa slave na slavu. Ne, a to je jedino, ali iz auta dođu i tačno se parkiraju pred vrata i dva koraka uđu. Uđu. Jer se slažete, onda odnesu auto ovi. Onda na tu odmene vratine dobiješ žito sa puno šećera. Jeste. I onda budemo jako ljuti kada odnesu auto. Znači, nemamo čak ni tu kulturu za parkiranje. Nemamo. Ne možemo to da naučimo dok ne počnu ove velike kazne. Imamo nekog pored telefona. Ajte vi sad, dobar dan, odakle vi zovete? Alo, gospodine Šo. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan, Baka Rada sa Beograda. Baka Rado, gde ste vi nama? Pa evo, malo u bolnici, pa sam izašla i sad ste mi došli baš ono da vas vidim, pozdravim i dragoga gosta.
I drago mi je da je ovaj čovjek pričao o gihtu, jer to mene muči. Šta? Kako? Ma, pored ostaloga i gihst. Ja imam lifomske bubrege i onda to zna doktor kako ide. Tako je. Ta urinska kiselina i sve i muči me, baš mi napala od kolena, odnosno pod kolenice dosta. Kako ćete vi sada na slavu, sa slave na slavu? Pa ne znam. Ja sam se malo odvikla, ja volim klopati, ali... ali sam se odvikla malo, ali još uvijek malo grešim. A šta, šta? Šta grešim? Pa, malko ručkim. Kad se ukaže prilika. A, da niko ne vidi? Da, krijem se samo od sebe. Veći pa sad, htjela sam reći onom gospodinu da ja pijem ali purinom za to. Ali to je samo ono to, ali to je samo malo, mora se paziti na hranu, ali mene muči još nešto, doktore. Meni je ja imam i kako se kaže, sad mi puče misao. Kako vam pre puče misao? Dobro, sjetiće se ja. A šta? Šta tu boli? O Bože, ovo mi se skoro nije desilo, ali dobro, desi se, ko će brzo pričati, znači? I sad sam juče izašla sam iz bolnice, ušla kod svog lekara i malo sam doživjela nešto što nije, nisam nikad. Sedla sam 3 sata i više nisam mogla, to doktor zna koliko je to teško sedeti. Zbog diskoshemije ne smete šetati i onda vas boli. Treba na kanadu. Da, i onda sam rekla doktorka, počnite me primiti, ja 15:15 primam lek, pijem lek. I moram za Anginu Pekovic, to je terminski lek, i ona je bila u dežurnoj gužvi i rekla je, Radojka, neko dajte mi knjižicu da bar idem kući da popijem lek. I šta je bilo? Da, bilo je, kaže, Radojka pred skupštinu. Pa nije, pa to nije lek. Pa nije lepo, baš je nije lek. Da je lepo ne znam. Strašno mi je bilo teško, uzela sam knjižicu i sad mislim kuda da idem kod drugog doktora ili... Bakarado, možemo mi ovako do preko sutra, hoće da nam ode doktor sad u 11 sati. E, samo još za kalijum da kažem, setila sam se. Imam povišen kalijum, doktore. Pa baš me muči. A nemojte paradajz da jedite više. Ma da, ma to ne, tog sam želj. A ne? Tog sam željna sam. I paprike, i sve povrće, u sve muzima. E, dobro, sad ćemo čuti doktora, hvala vama. Kako se, doktore, boriti, šta da kažete vi za moju doktorku, znam da je neće, brat, da ćete biti iskreni. Ajde, važi. Svako dobro, puno hvala i vama i doktoru, i reži, i svima ljubez bakarada. Super, e sad da čujemo doktora. Kalijum više, kalijum maša. Sama je, ona je sve sama ispričala. Ona tako zna se, kao iz knjige da je čitala i polagala ispit na medicinskom fakultetu. Bakarada. Apsolutno. Znači, jako je bitna ishrana. Najvažnija ishrana u svemu ovome što je ona ispričala, ona mora biti na dijetetskom režimu, ako ima kilažu, da je smanji i tako dalje, jer nije predviđeno... Pa kraducka! Pa vidim da voli da jede. Vidi čvarak! Ona tačno zna da ne sme da jede. Ono što smo sve navrali, što i mi volimo svi da jedemo, to su ti suhomesnati proizvodi, to mora da izbaci. Suhomesnati? Mora. A kako sapunjaru da izbacimo? Pa... A kažu stari, jedete sa paradajzom i ti stari što kažu, oni su samo jeli tu sapunjaru sa paradajzom i nikad nisu imali ni infarkt. Oni su izrađeni bili pa su umrli od rada, toliko koliko su oni radili i kako su oni obrađivali svoje. Trošili su, oni sve to potroše. Rekao sam vam, svaki višak hrane koji se zadrži, a vi fizički to na neke fizičkom aktivnošću ne potrošite, prelazi u mast. Bar u ulje da prelazi, nego direktno u salce. A salo vam je kao korov u njivi. Jel jeste? Pa da, zato što salo je, vidite, mnogi krvni sudovi kad se poraju tako nikad više ne prorade. A ono samo sebi napravi krvne sudove, salo i hrane se. Kao korov na njivi. Kako dođe korov na njivi kad ga nismo posadili? A Bosna vam bude žao. Znate koliko ste tu čvaraka, pavlake... Zato ste pitali za Vojvodinu. Ugradili u to salce i sada da ga se... Ali ako vi kažete, bili fizički aktivni. O najrođenijeg da... Da skupite sat i po aktivnosti na dan. Fizički. Možete da jedete. Ja se malo šalim, na neki način to je meni lično, meni odstupnica, ali već sutra ovdje dolazi doktor Ana Gifing, pa ćete vi da vidite kako... Šalim se, ja naravno, bit će priča o zdravom načinu, jednom od načina zdrave hrane. To je čuveni program dr. Ana Gifing, to je Hrono ishrana, to sutra od 11 sati, evo to već sada najavljujem, ali sada kažem da
moramo još malo se posvetimo našim sportistima. Kako je, doktore, kad se sve ovo sad sabere i oduzme, i neka ekonomska situacija, i naša genetska sklonost da pobeđujemo, da triumfujemo, jer ne može drugačije se objasni da toliko nas malo globalno gledano ima, a da tolike fantastične rezultate u sportu postižemo i u individualnom i u klubskom naročito. Kako je ta sad naša budućnost u tom smislu? Da li ste u stvari optimista, skeptik, šta ste? Ne, ja sam uvijek optimista. Pa mi, kakve smo mi preživjeli, zamislite, jedine vrepoj sankcije, imali smo sankcije, imali smo bombardovanje, sve i preživjeli. Pa znači, ima jedna izreka, Lala kaže, nikada nije bilo da nikako nije bilo. Uvek je nekako bilo. Prema tome, ljudi, vidite šta kažu sada kako napadaju Trumpa. I sada ovi neki demokrate koji rezonuju da je on ipak 100 miliona ljudi za njega glasalo, to je strašno za njih, to je za njih katastrofa, jer tamo oni ne vole da izlaze na izbore. Sad su izašli, oni nisu očekivali takav izlazak. A onda je on pobedio. I onda oni sada to pričaju i sada su ovi već smislili taj State Department njihovi kako, pa sada kažu, mi ne možemo ništa da odlučimo, mi ovo, mi ono, kaže, možete da odlučite. Kad ste poslednji put spremili špajz kod vaše kuće? Pa kaže, pa ni ne sećam se. Evo, donesite odluku, vidite da možete doneti odluku da spremite vaš špajz. I na taj način oni njih, kako da vam kažem, relaksiraju, da nije tačno. Jeste videli da svaki glas je glas, nema veze da li je to Rothschild, Rockefeller ili Šoroš, isto su nešto vi, ja i naš snimatelj. U tom smislu. U tom smislu, da. Ajte sada vi, da čujemo vas. Izvolite. Dobar dan. Izvolite, dobar dan. Pozdrav vama i doktoru, zovem iz Osaša. Pa sam imala jedno pitanje za doktora. Izvolite, gospođo. Imam na štitnoj žlijezdi, imam čvorici, jedan ne znam kak je tema, ali eto možda bi mogao doktor da odgovori. Pa sad mi predlažu da nešto rade oko toga i to vaš savjet šta raditi i interesuje me onaj doktor isto što je juče bio, da li bi mogla dobiti broj telefona tog doktora? Ja ću vam reći... Da mi sad doktor odgovori na ovo pitanje, da li tu nešto radi, Čvorić je možda negdje neka 2 cm. Ovako, što se tiče gospodina Alana Azarića, to ćete ukucati u Facebook profil, dobit ćete tu sve kontakte. To je ono juče. A ovo što se tiče današnjeg odgovora, evo tu je doktor Đorđe Mačvanin, pa da čujem. Što se tiče štitne žlezde, vi znate da je to glavna žlezda koja reguliše metabolizam u našem organizmu. I vi imate jedan nodus ili čvorić u prevodu, nodulus ili čvorić, koji vi ste rekli to nije velikih dimenzija. 2 mm. Nemojte se nikad plašiti za štitnu žlezdu. I da vam skinu celu štitnu žlezdu, ima zamena lek i možda živite možda i duže nego što bi živjeli sa štitnom žlezdom. Što ta žlezda tako ne valjala? Pa, znate, to sve može, veliki stresovi, sekiracije, napetosti i tako dalje, da ona, to se kaže, proradila mi štitna žlezda. Pa ona može da ima hiperfunkciju, povećanu, ili hipofunkciju, smanjenu. Onda se različito bolesti zovu. I onda drugačije srce radi kad je povećana, metabolizam je drugačiji izraza kad je smanjena, metabolizam i tako dalje. Znači, možete slobodno, ako vam predlože operaciju, slobodno operišete. Je to ono kad neko ima malo buljavije oči? Ili kad se rukujete, imate mokre ruke, vlažne i tako dalje. Odmah tako. Da ne pričamo sad latinskim izrazima. Ne, u redu je samo. Da, ne treba narod da razume šta pričamo, da. Narod razume šta mi pričamo, doktore. Merenje pritiske, sve to poklapa, sve što je rekla. E, dobro, ja bih sad volio da imamo još koliko minuta i imamo tamo dovoljno vremena da pogledamo i taj drugi slide show ili te fotografije sa te velike proslave koje je bila. To je broj 6, draga režio, i da vidimo kako te fotke izgledaju. Evo ga, ponovo naš dekan. Kad biste vi znali kako je čovjek, jedan narodski čovjek, vrhunski sportista koji je samo što je u životu pogrešio, što se okretao tamo u Splitu i nije za deli sekunde osvojio svetski rekord koji bi dan danas ostao. Pa nije ni danas obavljen mediteranskih igara. Ovo je ta naša harfiskinja. Ajde da čujem. Kako nežno svira, gotovo da je ne čuješ uopšte. Evo je. Dakle, ovo je ponovo jedna grupna fotografija. Evo ga Tomašević, evo ga tu i Dane Korica, koliko vidim.
doktor Đorđe Mačvanin, ovaj levo. Gospođa. Evo ovde vidimo Aleksandra Šoštara i Tomaševića. Sve su to ljudi koji su na svoj način, evo vidite. To su sve naši ambasadori. Evo ga, sećate se ovog momka koji je bio toliko predan svom zanatu zvanom igranje košarke, toliko je plenio svojim stavom, ali Boga mi bio ubitačan pod košima. Ovu tortu je sponsor bio jedan naš student koji je kod nas i diplomirao i master i sad je privatni preduzetnik firme. Doktore, što li ste sprečili konzumaciju ove torte? Doktore, na licu mesta kažete ne! Ne! 20 kila bila. Sad kad hoćete da... Sve su pojeli. Sve da bih... Ne, sve su pojeli. 20 kila to. Zahvalili su. Pitaj ko je pravio. To je pravio jedan Sremac iz Rume. Vidite kako vi meračite, doktore. Ne, ja ne... Meračite? Ne, ne, da vam kažem nešto. Pored moje ne može ovde da bude 20 torti, ja ne bi nijednu probao. Ja uopšte ne jedem slatko. Ja volim voće da jedem. Vi ste voću jedan. Redko da ja pojedem pače torte i tako, to je redko. Kad je nastala ljudska vrsta. Iako moja mama pravila strašne kolače. Ja uvek kažem, moje dve sestre su udale zbog maminih kolača. Je da. Kako? Moji zetovi voleli da jedu kolača. Mama je ta koja je tu. Jeste. Doktore, kad je nastao ljudski rod, kažu da su ljudi bili na početku voću jedi. Pa je. To je onaj edenski vrtovi, tamo je samo voće. Znate, tako je da ta... Ubereš se. Možda legenda, možda kaže... Svojom rukom. A možda i nije. A onda videli ljudi kako se tamo neki prasići šunjuju po dvorištu, pa ko vele, ajde... Kome je to palo napred da zavrlje prase? Nikad nisu napisali. Nekom iz Vojvodine. 100%. Nekom iz Vojvodine. 100%. Prasiće su najbolja ptica, prasica. Tako oni kažu. Dobro, da li možemo da sad šalimo na stranu, ali mi se ovako uvek malo i šalimo, malo ozbiljno, ali sad ajmo ozbiljno. Želim da kažem. Ajde. Od Novaka Đokovića, od svih tih naših sportista, reprezentativaca, koji su igrali u toj američkoj, profesionalnoj američkim ligama, u Nemačkoj, svi su oni doprineli i dali veći imidž Srbiji od mnogih ljudi koji su bili na visokim funkcijama. To je sigurno. I to je blago, najveće blago koje mi imamo. Pa vi kad kažete Novak Đoković, oni odmah kažu Srbija. Evo, gde god odete u Evropu i u svet. I sada postoje uvek mogućnosti da ti ljudi na neki način se rastuže kad počnu da čitaju šta neki tamo. Ni ne znaju kao je to uspe svetski. Zamislite biti toliki broj godina, nedelja, prvak sveta. Iz takve jedne male zemlje. Oni to jednostavno ne mogu da priznaju da postoje male zemlje. Jer oni nas ne prihvataju ozbiljno. A kada dođu naši ekipni sportovi, naši sportisti, individualci, oni kažu, kako je to moguće? A moguće je. Zato što možda, meni je jako žao što zakon o sportu je stalno menjan. Čak sam ja bio u jednoj komisiji 1994. godine, zakon o sportu, kad smo hteli da promenimo. I dali su nam odrešene ruke i samo zbog ljudi mi to nismo promenuli. Ja ne mogu da verujem da uvek postoji ljudi koji imaju u sebi neku negaciju i onda, jako je interesantno, da jedan ili dva pobede 6-7 ljudi. Neverovatno. Neverovatno, nametnu se, onda vas zovu neki, šta ti pričaš tamo, to nema smisla i tako dalje. Prođe nam ovih 50 minuta za ćaskanje. Uvek optimistički. Uvek optimistički. Neka to bude poruka prvog polovremena današnjeg druženja uz jutarnju kafu. A ono što sledi, doktor Vanja Milošević, ponovo ćemo pričati o zdravlju. Ali posle 11.